Počeli su radovi u ulici Milenka Grčića i Banatskoj ulici, a reč je o nastavku prošlogodišnjih radova. U ovoj fazi rekonstruisat će 330 metara trase vrelovoda, zbog čega je do 10. juna izmenjen režim blokovskog saobraćaja u toj ulici. Naime, započeti su prošle godine, međutim, bližila nam se grejna sezona, pa da ne bismo ugrozili početak grejne sezone u tom delu grada, ostavili smo za ovu godinu. Dakle, tamo radimo na rekonstrukciji 330 metara trase vrelovodne mreže. Na snazi je privremena izmena blokovskog saobraćaja u ulici Grčića Milenka do 10. juna. Takođe smo počeli i radove u Jovana Hranilovića. Takođe su radovi od prošle godine. Dakle, evo sad u ovoj završnoj fazi radimo na rekonstrukciji 70 metara trase vrelovoda i kada saberemo prošlu i ovu godinu imamo 150 metara trase potpuno novog vrelovoda u Jovana Hranilovića. Tamo je na snazi zabrana saobraćaja u delu pomenute ulice, tačnije od broja 32 do broja 36. U prvoj polovini ovog meseca počinju i radovi na vrelovodnoj mreži u samom centru grada. Naime, očekuju se radovi u ulici Modene, duž bulevara Mihajla Pupina do Pionirske ulice. Naravno, sugrađane ćemo blagovremeno obavestiti o tome koji je to tačno dan kada počinjemo, šta ćemo tačno raditi, odnosno šta obuhvataju ti radovi i naravno kako će se odvijati saobraćaj tokom radova. Ja bih već sada zamolila sve naše sugrađane za strpljenje, za razumevanje povodom ovih, a i svih drugih radova koje ćemo izvoditi tokom građevinske sezone, ali evo uverili smo se da je ovo najefikasniji način da obezbedimo kvalitetnu i kontinuiranu uslugu tokom grejne sezone, što je zapravo svima nama i najvažnije. Takođe bih pozvala sve naše korisnike da, evo, dok mi radimo na vrelovodu, ukoliko planiraju bilo kakve radove na kućnim instalacijama, da to obave sada na vreme. Kako kažu u toplani, ranije započeti radovi odvijaju se planiranom dinamikom. Radi se na rekonstrukciji 400 metara trase vrelovodne mreže u bloku ulica Orlovića Pavla, Janka Čmelika, Veselina Masleše i Đule Molnara.